Dobro večer, dobrodošao. Ne bih nikad ušao iskreno, više u reality. Dobro, ti mogu da veruš da ćeš napraviti toliku karijeru. Ja i dalje ne mogu da verujem da idemo moje pesme na radiju. Mediji nisu štedeli nikada. Samo da nisu još pismili, jer sam vazemaljac. Pošavao si ljude, narod te prozvao herojem. Ja se držao na, ovako se držao rukama, jedna noga moja je već bila, ta bi ja bi morao skočiti za njega, kunem se. Kada bih te pitao gde ti je bilo bolje, u Pinkovim zvezdama ili zvezdama Granda, šta bi mi ti rekao? Sloba Radanović i steroidi. Jel uzimaš nešto? Sad da. Ko je ljubomorniji, ti ili ona? Neka bude da je ona. Vlade, prace, da prateš šta radi? Pretarano. Koju si ti priču čuo od ljudi sa Kosova? Ti ljudi su stvarno doživljavali neke situacije za koje su, ono, možda se vide samo na filmu. Da li postoje neke stvari za kojima žališ? Ne prođe dan da ne zažalim što mi otac nije još malo proživeo, da... Ali Bog je tako hteo.